Francusko. Evo, maca nam je ušla u kadar, našla je put. Pa Gorane, dobrodošao. Ti ćeš mi biti prvi gost, čini mi se. Ne znam kog koncepta priče, ali prvi. Dobrodošao. Zdravo. Bolje te naša. Hvala najljepše. E, ovako. Da, je lepo te mi se, mi se prvi put... Da, pa naranđast. Kakav možda bude. Pošto se... Prvi put smo se i videli danas. Generalno, čula sam svašta nešto o tebi, vezano za skill vožnje motora, za samu ljubav prema naranđastoj boji. Imaš i ti svašta tu nešto naranđa. Da. E, sad ovako. Ideja mi je da ti postavim par nekih pitanja koje bi verovatno većina ljudi volila da zna. Mene često pitaju, ajde da krenemo od toga, prvo, čime se baviš? Zašto si izabrao baš da voziš motor? Kad je to počelo? Ajde da krenemo odatle. Pa, bavim se remontom menjača, automehaničar. Ajde da kažem. Već dugi niz godina. Kad sam počeo da vozim motore, pa davno je to bilo tipa tamo neke 80, uslovno lažem, 91. Tamo sam se uplašila. Ne, pretera sam, izvinjavam se. Sećam se da je bilo onako malo neslavno vožnje. To je bio MZ TS 150, takozvani televizor. Po 100 metara sam završio kanal, tako da nije baš bila onako divna vožnica, ali kako je bilo, sve je prošlo super. Sjajno. Druga pun gas i direkt u kanal. Znači, strah u očima, olike oči i kanal ispred mene. Sledeći, čega se sećam, jesi dobro? A, ja, ko? Gde šta? I nije bilo odustajanja, nije? Ne, naprotiv. Ne odustajem. Definitivno. Sve mi je jasnije. Nisam čovjek koji odustaje. Sve mi je jasnije zašto si izabrao baš KTM. Posebne glave voze KTM, nema tu šta. To je nešto što ne može da se objasni. To je ljubav na više nivoa, dobro. Znači, baviš se remontom... Baviš se remontom menjača. Recimo, jel radiš nešto i na motociklima ili ne? Pa slabo. Iz prostog razloga što ne crkavaju, mislim, menjače toliko, kao što ljudi misle, ali jedno, nemam ni vremena, prvenstveno. Dobro. Sjajno. Kad si kupio svoj prvi motor? KTM ili motor, ili prevozno sredstvo? Pa, prevozno sredstvo. Aha. A to bi je baš taj... Na dva točke. Da, kad se znaši u kanalu. Ne. Tog sam umalo kupio zbog štete, sreće nije bilo veke štete. Ne. Prvi svoj, ajde kažem, do točke što sam kupio, 92. To je bio Appen 4, onaj, poštarac, ali u džaku. I onda sam, ono, kao Lego kockice, sklapaj ga, ajmo, peri, briska i farba na terasi, kjeva da me rokne. Nisam, ono, kao klinac. A prvi ozbiljni motor sam kupio, mislim da je to bila nešto 2001. jeste, DR350. Dobro. I s njim sam neslavno završio u nekom jugu, pošto mi je malo presekao putanju, pa je bilo, ajde, trasa. I onda radiš onako, ležem u bolnici, šta sve o meni treba, koji će mi đava, znaš? E onda kad sam išao iz bolnice, čujem, ma da, kupujemo motor i dalje. A onda tu bilo niz Japanaca ovoga, onoga, i onda 2003. listom nekih katalog, što je bilo, nema pojma, vidim KTM. To sam sledećeg tela te pitam, to me je baš zanimalo. Dobro, i? I ništa, ja listam taj katalog i gledam ovako, skupo ali lepo. Dobro. I ja odem kod tadašnjeg dilera u Beogradu i dođem onako kao potpuni stranac, što bih rekli, dobro dan, jel ovo KTM predstavništvo, oni me gledaju ako jeste, izvolite, ja bi da kupim motor. Pa dobro, izvolite, koji motor? LC 4640 super moto, može. I koja je cena motora? Ja pitam, 9000. U to vreme? Da. I mi se gleda ovako, a može mi napraviti neki dogovor? On gleda ovako, kako dogovor? Pa da taj motor kupim na rat. Ja znam da vi mene ne znate, niti se ovo, ja imam 2100 evra, da vam dam to i da vam nedeljno plaćam neke ratice i ako mogu da kupim takav motor. Njih dvojica gleda ovako, fotom, ko je ovaj majke? Pa rekao, ako može, vi razmislite. Kaže, dobro, ajde, daj nam broj telefona i javit ću se. Zove me posle 10 dana. Goran, dobro dan, bla, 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 jeste. Ajde, dođi se dogovorimo. Mi smo se raspitali ko si, šta si, gde, kod nekna. Kaže, može. Ja trčem kući, parice, evo, izvolite, ovo. I dan danas čuvam taj originalni račun sam kupio, kako smo upisivali, potpisivali datum, sve, kako sam rekao, normalno tako je bilo. Koji je to osjećaj? I od tada sam imao, bukvalno, ono, kod tih ljudi, onako, otvoren, da kažemo, račun, bukvalno. Da si mogao svaki sledeći put, da. Kupujem u dan isplate, u dan, tako je bilo. Tako da, ono, jednostavno.
i od tada. Sjajno. Reci mi, taj prvi osjećaj, mogu slobodno da kažem da sam baš dosta ljudi ubedila bar da probaju motor. I, najčešće je to bio moj motor, 390 Adventure. I svaki put ljudi imaju specifičnu facu kad skinu kacigu, kad se vrate s vožnje. Kad je u pitanju KTM, to je ono što svi mi objašnjavamo, ima ono nešto, ima ono nešto. Ne znamo svi da kažemo šta je, ti si lepo rekao harizmu. Ali, kakav je bio osjećaj? Kako si izgledao ispod kacige? Obično ljudi se smeju, vrište od smeha, ne znam ni ja. Pa znaš kako je, prvo morate ispričam šta se desilo prvo 4 dana s motorom. Dobro. Elem, dođem ja, pošto sam tad živio u zgradi, na drugom spratu. Gde ću ja sad držim na motor na ulici, to ima da dobije noge momentom. Zove moja ortak, ajde dođite vamo, tamo da šasnim za motor, klopa, ono, oni, ja, nema zvezda, šta si kupio, ja objasnim se, uf, odu. Dobija te motor sa naš četvoricom, ne sam drugi sprat. I držim ga u dnevnoj sobi 4 dana. Spavam pored njega i budim se noću i ne verujem da je to moj motor. A u malo ćaleta nisam nokautirao, jer je čovjek vidio ja zaspo pored njega, onako ruka kroz zadnji točak, šta, mislim, klinac bio tad ludak. I onda će čovjek da me pokrije, znaš, mislim, ono iz najbolje namere kao roditelj, da se ne prehladim. I ja u tom momentu istripujem, da neko će mi ukrade motor. U malo da nije bilo zatezanje. Kaže on, ti i tvoj motor, ajde, beži, bre, znaš. A prva vožnja je bila po stanu, po sobi. Znači, ja mislim da ovo nikad nisam čula. To moja keva kad je došla i videla, ona rekla, ne, sve, ja razumem sve, ali ti stvarno si pretero sve moguće granice. Šta ti kažem, tako ljubav tako. Ljubav je to. Da. E, ali se vratimo na to kakav je osjećaj. Pa, nevjerojatno, ja sam uvijek vozio neke motore 500-600 kubika i taj motor 600 kubika. Ali ima neku abnormalnu snagu. Ja ne mogu to da opišem ljudima koji to nisu probali. To je nešto što je bukvalno tomahavk na točkanju. Znači, krene 3-4 hiljade, 5 i posle toga moliš Boga da preživiš. Ali stvarno, pogotovo za to vreme, taj motor imao nekih oko 60 konja, ali taj motor je bio izuzetno lagan. I odnos težina, snaga je nekako, ne mogu kažem idealan, ali da li ta ciklistika, šta su ja, znači motor se vozi, ne znam. I jednostavno, ono, top. Baš taj model nisam probala, sam probala 690. SMC i meni je to tako nervozan motor. Ja imam osjećaj, totalno imaš neki mindset kad sedneš na njega, drugačiji, ono, ne možeš da ga voziš, što kažu ljudi, ne možeš da ga voziš normalno. Ne možeš da ga... Taj motor traže, evo upravo kao i ovaj ovde. Kad vozim polako, ono, kao da će da crkne, da se pokvari nešto, ne znam. Kako kad se zategne gas, to je kao malo dete kada ti igrače. Takav je motor, znači jednostavno ne znam što. Napravili su ga Austrijanci svakim častom. E, sad, što se tiče ostalih modela, vozio sam i te neke trkačke modele za šumo enduro, pošto sam bavio nekam trkama, kako se zove, toga. To je tek posebna priča. Slušam te. To je čekaj, manji... čekaj prvo da te pitam, da bi složila priču u glavi. Dakle, to ti je bio prvi KTM. Koliko si još KTM-ova imao posle toga? To me zanima. Pošto pa nikad mislim, ne završimo ali na jednom. Bez preterivanja, znači, sa tim malim trkačkim i ovim uloč, mislim da ovo neki 20 otprilike. Da. Bez pretjerivanja, da. Kad porastim, bit ću ti. Ne, nemoj, veruj mi. Nije dobro, nije dobro u glavi. Mnogo je to veliki haos. Kad kreneš naš ovom... Ali šalu na stranu, mislim da je 20 stvarno. Znači, ono. Dobro, reci mi šta je za tebe toliko specifično... Zašto baš KTM? Zašto? Ako možeš da mi objasniš pa, u jednoj rečenici. Pa, vidi, probat ću ti objasnim. Samo ta rečenica možda potreba malo, ako poduže, znaš. Izvolite. No. Poenta je prvo što, ajde, taj neki vanserijski dizajn, pogotovo, uvek su nekako odstupali od nekog standardnog dizajna motora. Pogotovo kad im je došao novi dizajner, Gerald Kiska, mislim da se zove, kad su uveli neke te klinaste forme, kinetik, bukvalno motor izgleda kao da juri dok stoji, znači neki kinetički dizajn. Prvo klinaste forme, neke oštre ivice, uglovi, a da ne pričamo o eksplozivnosti agregata. I sad, neko bi rekao, znaš, ja recimo na motoru volim te sitne detalje. Što bi neki rekli, ovo je sitne detalje, on kad sedne upale motor, on ne vidi ni belu mačku, a ne sitne detalje. Recimo, gledam finalnu obradu završetka, recimo ih trouglova, onda na agregatu, kako su bukvalno napravili kompaktne agregate, da su lagani, lepo je sve to spakovano, na uštrb, nema ono sad, izgubili smo zbogu, ne. Oni su sve to ergonomski spakovali da bude lako dostupno i za servisiranje i za ovo, znam, mislim, neke modele su promašili, mislim, što se tiče održavanja, ali recimo, noviji sad ovi motori, mnogo su pristupačni za održavanje,
ne znam, jednostavno, kako ide ciklistika, kočenje, ležanje, odziv na gaz, potrošnje, recimo. Mislim, koga boli u kad vozi motor. Potrošnje su stvarno... Ali ovaj motor, ja svima kažem, ovaj motor kad se vozi normalno, 4 litre troši. Ko ne veruje, evo mu ključ, nek vozi i to je to. A zna da potroši 10 kad se gasira. Ali opet je to ništa s obzirom da ovaj motor ima 125 konja. Nažalost, elektronski je limitiran na 207 na sat. Da li zbog prednjeg točka, 21 cola uska guma zbog bezbednosti, ali sam ja opet bio onako malo čudak, pa sam otkačio senzor ABS-a, a onda je motor išao malo više od tih 200. Dobro, ranije. To je onda neka nova dimenzija vožnje, znaš. Kad ti vidiš ovde nula, isprekidana linija, više nije toliko baš isprekidana. Jeste, ali znaš, tako ono. Dobro, ti od 2003. voziš da. I tad verujem da nije bilo ni traction kontrola, ni ABS-a, ni... Ne, tad ništa nije postalo, sem, ajmo, pun gas i to je to. Da. E, to je žurka voziti. Da. To treba vidjeti da. Kako se vozi. Ovo danas, ja mislim da žmureće može svako da odveze. Da, pogotovo što taj motor meni je legao za vožnju na zadnju točku, pošto sam to obožao. Da, znači, na meni su zezali vidio, ovo je promenio više lanaca, znači niko nego prednji guma. Da, djeca, tako da ono, da. Nemojte gledati ovo. Da, da, ovo nemojte nikako. Ono, kažem jedan onako iskusan ludak u tom domenu. Da. Pomenuo si trke, izvini što te jesu, da. Sad vraćam sad na taj segment, nema pošto vesna, je to negde da. Sled događaja. Dobro. Da. Pa, nekad sam vozio motocross, ali to je trajalo kratko 2 godine. Dobro. Kako se zove, to mi nekako bilo malo onako dosadno. Mislim, okej, dobro to zezanje, žurkice, ali nije to to. E onda sam se našao u šumi, enduro, hard enduro. E onda smo krenuli malo onako prvo amaterski, se vozimo tu po našim planinčugama. Dobro. Tara, Kopaonik, to je Fruška gora, Tara, pa smo kasnije ubacili Kopaonik. E onda smo videli tu nas trojica, nas tri drugara, smo bukvalno začetnici tog sporta u Srbiji. Da bi to izrodilo na kraju i te trke i sve to, onda smo se skupili na ekipa naš četvorica, ajmo idemo da vozimo Erzberg Rodeo, Red Bull, Romanijak, gde smo stvarili ozbiljne rezultate wow. za tada, te davne 2011. I svi smo, hvala Bogu, završili i ostali nepovređeni. Tako da jednostavno, ono, to je spoj ljubavi prema motoru i prema prirodi. Nešto fenomenalno. Recimo, ja prvi moj Romanijak sam stao u jednom momentu na Karpatima, negde, ne znam sam gde je to bilo, u nekom vrhu, nekom grebenu, neki 2000 metara nadmorske visine, ja skidam kacigu, stajem u sred trke i divim se predelima koji su ono, bajkovito nenormalni. Če, jednostavno, ono, i prolazi Nemac pored mene, sećam se, mislim da se zvao Gerard. Kao, are you okay? Are you fine? Yes, I'm okay. Just go. Čovjek mu gleda ovako, što se desilo? Ja gledam, kažem, i onda smo rešili, aj kad se završi trka, da se vratimo, čisto ono, jedan vikend da se vozimo po Karpatima. I, tu dolazi do izraženo enduro motor, uživanje, pun gas, uzbrdo, nizbrdo, nema automobila, nema semafora, nema ludaka koji će ti seku i tako to. Mislim, reci mi sad, pošto KTM ima više različitih varijanta motora, šta ti misliš da je onako, pošto ajde, tu imaš najviše iskustva, mislim, možemo pričamo i o drugim proizvođačima, ali ajde, tu imaš najviše iskustva, koji motor je najkompletniji za sve? Ajde da kažem, i za grad, i za adventure varijantu, i za, ne znam, pesak, ne znam da li voliš pesak, ali... Volim, vozio sam po Delibetskoj peščari, između ostalih, i tamo smo, ozbiljne da, žurka. Orali smo, ozbiljne da. Kad ti gas, a on ide deo noći, a ti možeš Boga da preživiš. Da li će on, ti levo, motaš levo, on ide desno, ti desno, on nazad, to je agonija. Ali da se vratimo na to, ajde da kažem, koji bi bio nekako najoptimalniji motor? Pa vidi, znaš kako je sad, teško je ubaciti 5 stvari u jednu i da to funkcioniše. Dobro, to jeste, slažem se, ali da kažemo, najkompletnije. Ali sad opet zavisi kad je mi izbacio neke modele iz proizvodnje koji su nekad bili, ajde da kažemo, dual purpose. Znači, on-off. To je bio recimo 640 Adventure, mali motor, koji je imao recimo onako fine karakteristike. Znači, veliku autonomiju kretanja, pošto ima rezervoar 28 litara, znači dozvoljavao je, tipa 400 km u to vreme. Znači, 400-500 km bez ikakvih problema da se pređe s jednim punjenim rezervoara. Bio je prilično solidan na nekom nepretrano zahtevnom terenu, pošto je bio malo teži. Za grad je bio prilično okretan, visok preko ivičnika, stepenica, to ono... Jako bitno, pogotovo za Beograd, ono, da, asfaltno je bilo, fenomenalno. To je bilo što se tiče toga. A ja sad od ovih novih, recimo, ja sam imao 690 Enduro R. Ali on je više onako, dobar je za grad, zašto je robustan, visok je. Četitko. Ćao, mače. Ba šta je bilo? I tebi se sviđa ne KTM, ili? Ne sviđa ti se KTM, ali ti se sviđa, nismo te razumeli. Sviđa. Oj, kako se zove?
Taj 610 pokazao kao dobar za, recimo, za grad, za teren, znači, ajde da kažem, ali nije za neka dalje putovanja, mada sam ja išao i po Rumuniji, i po Evropi, i Albaniji, obično s tim tom, da. Da, naravno, da ima volje. Vidio dobri guma. Da. To bi bilo nešto, ono, ajde da kažemo, taj 640 u starim, o tim novim je sad, recimo, Adventure 790 završava sve te poslove. 710, 890, recimo. Ili kao ovaj tvoj. Da, ovo je gradski mališa. Da, ovo je gradski, može on malo ono po terenu, ali vidim da je prilično nizak, nije za neke zahte, možda neke neuređene poljske putevi, tako to. Ono, što ja kažem, to ne može šuma i to mogu, ali ja makadamski putevi, ništa, ono, neki ozbiljni teren, jel, baš, nije. Pokušala sam s drugaricom, ona ima 690 enduro, i ono, lagano, ono, kozica, otprilike visoko, sve super iška. Ja idem iza nje i mučim se. Mislim, naravno, Chris Birch, kad bi seo na ovo, verovatno je bilo daj da ti pokažem kako se vozi bilo koji teren. Ali, ono, clearance mu je baš... Pa ne bi nije mogao morati, upoznao sam Chris Bircha, jedna ozbiljna faca ovako. Ja, gospodin trkač, to ja kažem. A problem kod ovog motora, konkretno što je izuzetno mali clearance i kratak hod ogibljenja. E, to je ono što određuje vozne karakteristike između ostalog. Znači, nije presudno, ali jako je bitno da je visok clearance i da ima određeni hod prednji i zadnji viljuški. Meni izgleda kao da su ovaj motor napravili kao kad bi preko nedelje nemaš novac da voziš 6 motora, imaš da voziš jedan R si izabro, neki koji god, i kao adventure, ali kao da ga voziš po gradu, da te mine želja, i tako da kažem. Nije, da. Baš nije, čak su i gume, 30% je za offroad, 70% je za asfalt. Tako, dolaze fabrički. Da. I ja mislim da su ovaj, tako i gađali da ljudi neće ni voziti sad, ne znam ti ni ja kakav makadam, niti ne znam ti ni ja šta. Ali ide mališa. Mogu ti reći, baš se lepo, zato što je lagan. Mogu da ga izvučem da god. Nema baš mnogo snage, a kad sam u pesku, ja se... 390 kubika. Ne mogu ništa. A pazi, pesak i za velike motore pravi promjel, pravi veliki otpor, tako da, znaš. Ali lagan, to je prednost, recimo, u odnosu... Evo, sad kad bi uzela, da montiramo identične gume, dobro. Profil, mislim, ajde. Da uđem u pesak, tebi će biti mnogo lakše, jer je moj motor teži i propada u pesak. Znaš, evo, tome se radi. Znaš, nije snaga svuda presudna. Slažem se, tu je ono kad ti manjka znanja. Da. Pa sve na snagu. Imam ja ovaj drugara koji vozi ono Svart Pilena i ludje, ima isti agregat kao ja, on se vozi, gde hoćeš, penje se uz masnu banderu, bukvalno. Dobro, zato što ima Lego te motor, ima i toga. Pa to. Da se vratimo na, dobro, rekao si, šta si rekao, 690... A Enduro R je, ajde da kažemo, on nije za putovanje, on nije za grad i za teren, super motor. Ili okretan, lagan, ne troši mnogo, znači prilično onako agilan motorić. Mene su pitali zašto su se baš u KTM odlučili za narandžastu boju. Zašto su se odlučili? Šta misliš? Pa, prvi modeli KTM su bili narandžaste boje iz prostog razloga što ih je asocirala na pustinju, na Saharu. Dobro. I pošto su oni poznati još davnih 50-ih godina po enduro motorima, prvo su pravili skutere, male. I onda, kako se zove, su krenuli taj enduro program i što im je bila asocijacija pustinje, Sahara. I je, tako su krenuli sa narandžastom bojem. Posle Dakar i sve ostalo što je išlo. To je bio uvod u Dakar, gde su apsolutno dominirali i više ne slagaće, sam ne znam, da li neki 10 ili 15 godine su maltretirali protivnike, tukli ih na svim poljima i u enduru i u motokrosu. I onda su rekli, ovo nam dosta više, ajde izađemo iz ovoga, dominirali smo i nek se sad neko drugi bakći. Tako znam, bupu. Lepo, lepo, interesantno objašnjenje. Ja sam je stavila na kosu, pošto tako da se radujem svaki dan. Kad je kišno vreme, stvari, kad je kišno vreme, ja ga vozim i po snegu i ovako i onako, zato će... Viš, znaš što moj motor liči. Dobro, moje opran danas, pošto je bio kod Nigela, znači, ne da mi da uđem u radionicu, da mi nije opran motor. I stvarno mu hvala za to, stvarno sam maljka. Jezde, kad nema, ali stvarno, vrate, ne može motor da bude onakav, bukvalno. Neki šraf mi je falio, ispalo mi je. Da, to je KTM, znači, mora se zatežu šrafovi. 50% radnika u fabrici KTM su Srbi, tako da nemojte da čudi zašto neki šrafu ispadaju ili ne ispadaju. Imao sam prilike da budem tamo. Sad sam to htjela da pitam, dobro. I kakvo iskustvo? Čula sam da ne sme da se snima, ali može da se uđe, da se vidi šta i kako. Je li istina baš da... Ko to kaže da ne sme da se snima? Jel da? Eto, vidiš. Ja imam par snimaka. Možda ne sme da se objavljuje ili tako nešto. Ne, te, sad će, to je bila tipa 2008, 2009, 2007, više slagaću, nije ni bitno koje godine sam bio
prvi put u Matihofenu, gde se sklapaju ti narodnosti alieni, što bi rekli. E sad me interesuje, reci mi, pošto bilo je par nekih emisija i tako dalje na tu temu, imam čak i jednog čoveka kogu sam mogla da pitam, ali eto, nisam se setila, ali to je istina, da po segmentima onako imaš bukvalno ljude koji po segmentima prostorija rade, ono, svaki, na svakom motoru je prišla ljudska ruka i tako dalje. Da, da. Ajde, ukratko ću probati. Svi su obučeni bukvalno, maltene, uslovno rečeno, za sve. Ali šta se dešava? Pa što ti neki postaju onako izuzetno monotoni i ne utiču na produktivnost. Kao što sam vidio čovjeka koji ceo dan lepi samo te nalepnice. Sad, se ubije čovjek, koliko sad, god da voliš. Da lepiš godinu i po dana nalepnice. Oni u to vreme su ih rotirali, ja mislim, sledeći, da li na mesec ili nešto kraće. Znači, rotiraju im po pozicijama. Da. E, recimo sad neko montira čep rezervara mesec dana, pa on to dosadio, pa onda je montirao retrovizor i jednostavno uvidjeli su da ako jedan čovjek radi jedan posao, određeni vremenski period će da odlepi, ne znam koja satisfakcija. Ali fabrika savršeno funkcioniše, ono što sam ja vidio u tom momentu. Znači, to je sve organizovano na vreme, znači, bukvalno imate vreme, 5 minuta za montiranje neke pozicije, traka ide polako, ljudi vidi se da su uvežbani kao roboti. Bukvalno preciznost me fascinirala. Znači, kao neki balet na to. Ali bukvalno, sve to ne dohvati ruke, sve to ide, ja sam stao, gledam, da li je ovo realno. Jedna zanimljiva činjenica je da 30% žena koje rade u fabrici su zadužene za točkove. Interesantno. Da. Znači, šnjiraju točkove, žice stavljaju i to rade sa takom preciznošću i sa takom lakoćom da stičeš utisak, evo, sad ću ja da uhvatim i da... I onda kad to kao probaš, onda vidiš, da... Jednostavno... Pipljiv posao. Da, izuzetno. I vrlo odgovor. Da. Jer tu boš, dosta može da se naruši stvari kad... Naravno, sve je ono klinički čisto, što ja kažem. Onda smo ušli, recimo, u taj prvi deo gde su se sklapali u to vreme Duke-ovi i mislim da je bio tada u proizvodnji i dalje 250 Adventure na toj poziciji. Onda tamo dalje su se sklapali AXC-ovi, neki SX-ovi. Onda smo prolazili kroz neki deo gde su samo gume. To je, kako nam je, 1000 točkova guma, volana. Znači, ja, to je, mislim, po meni logistička noćna mora sve to snabdeti u datom momentu, znači, u toj količini. Ujedno tu je bio neki muzej. Sad sam to htjela da pitam, da li postoji nešto postoji gde, mali gde muzej, može da se vidi istorija i to? Da. Gde smo videli od onih starih, bukvalno motorića, onih malih, kako se zove, mopeda, pa do rally, do Dakar rally motora. Ovih pobednički da. I to sve. I to po godinu ovako lepo svi složeni, od 660, 690, 950, Fabrizio Meoni, čuveni trkač koji je, nažalost, preminuo, znači, i pehar i slike i sve, jako onako jedno lepo iskustvo, znači, ko može da vidi. Mislim da sad to oni organizuju čak i ture kroz fabriku da se to sve obiđe. Nažalost, nismo imali pristup razvojnom odeljenju, pošto to strogo kontrolisana sredina u kojoj se razvijaju nove komponente, novi motori, tehnološka rešenja i tako to. Ali u principu je ono. Meni je želja ove godine, ako budemo kao ekipa išli da gledamo ono, na Red Bull ringu MotoGP, pošto sam bukvalno zavisnik od toga. Bili smo. Bila sam i ja prošle godine kad smo ispratili Rosija. Simbolično sam baš bila na njihovoj tribini, dobili smo karte, pa smo karte i delili. Ove godine bi nešto snimila na tu foru, samo da vidimo da li možemo da priđemo, koliko ćemo moći i tako dalje. Meni, na primjer, to je interesantno da znam istoriju nekog motora, zašto, kako, na koji način, ko je kakvu ima ideju i tako dalje. Baš sam sad čitala nešto o Kawasakiju, tu isto ima svašta nešto lepo da se ispriča, kako je to pošlo, odakle i tako dalje. Ali dobro, da se vratimo na KTM. Izvini što te prekidam. Ja mogu ja tebe jednu pitanju postaviti? Izvolite. Šta znači KTM? Ja, to ne mogu da izgovorim. To znači nešto, ne znam da izgovorim reč, ali znači kao motorno vozilo, praktično. Ne. Ne? Prva dva slova su ti prezimena osnivača. Kronreif und Trunkenpolz Matihofen. Ne umem da ga izgovorim. Kronreif und Trunkenpolz Matihofen. A svi su mislili da to ima nešto veze motore. To sam pročitala, zato i krećem da pričam nešto kao jednostavne dve reči, a zapravo to ne znači to dobro. Hans Trunkenpolz, i ne mogu setim kako se zove Kronreif, kako se zvao čovjek, ali oni su osnivači KTM-a. Oni su u jednom momentu bili pred, ajde da kažemo, ne uslovno propadanjem, ali
bilo je već ono, da li će da opstane firme, dok nije Stefan Pierre preuzeo tu ulogu spasioca, kažem, i uzdigo Katem na neki sad, ono, ajde kažemo, vrlo ozbiljno nivo. Znači, kao to je čovek koji je odlučio, valjda, koja će boja da bude. Vežu se za njega mnoge neke stvari, nisam to previše čitao, ali sam on je bukvalno zaslužen što je KTM došao sad na ovaj nivo na kom je upravo. I on mislim da je sad 51% vlasnika KTM. A 49% je udeo država i mislim da je Indija nešto tu umešana. Ali, šta ti je kada imaš viziju? Dobro, ali čovjek je baš vizionar, da, ozbiljan vizionar, da. KTM u Indiji je jako popularan, pogotovo i manji agregati iz razloga što je kod njih jako velika gužva, njima ovi veći agregati ni ništa. Da, oni su na 125 i tako 390. I ima kod njih i 250-ica ova, to mi je interesantno, možda bi baš volela da provozam, ali to ja mislim da to neće ni stići u Evropu. Nema razloga nema, zašto zato što nema on ovde prođu i možda bi ugrozio čak 390 prođu. E pa to, ja da. Tvrdim, ali mislim, zašto izuzetno mala razlika kubikaže. A razliku u ceni ne znam ni kolika bi bila, da li bi bila i sad ona. Ono, to jeste. Reci mi, kada te neko pita, takođe još jedno od pitanja koje su meni postavili, da li je cenovno isplativ motor kao takav sad? Naravno, ti ćeš da kažeš o svom. Pa vidi, ja neću da budem pristrasan, pošto meni uglavnom kaže da sam pristrasan. Ne, ja samo baratam sa dokazima. Pošto sam, mislim da sam kompetentan da pričam o tome, zato što sam ih promenio oko 20-ak i sa svima sam prešao proseku, ja ovog sam kupio 2018. na satu ima skoro 64.000 km od 2018. Znači za, aj kažemo, tri sezone, ajde, ovo još nije počelo. Pazi, motor kao motor jeste skup u odnosu na Japance. Ja sam pitan, zašto je tolika razlika, recimo, ajde da kažemo, nekog Japanca, 1000 kubika Adventure-a i KTM-a? Pa prosta stvar. Zato što ima mnogo više opreme od Japanca. Recimo Brembo kočnice, Magura kvačilo, White Power, ogibljenje, japanski didovi točkovi. Znači, sve najbolje komponente su uklopili u taj motor. Japansko paljenje, znači sve što je bilo the best of su ugradili na taj motor. I normalno, shodno tome ide i cena. E sad, u zadnje vreme su izuzetno poskupili, da li je to zbog svih kretanja u svetu, trend, da li to zakon ponude potražnje, ima i toga, ili zašto je jednostavno inflacija krenula svuda, pa, kako se zove, je i to jednostavno moralo da utiče na formiranje cene, ali generalno isplati se. Zašto? Zašto te motor koji, ja evo sad da ga upalim, bukvalno, ja bih smeo sad da krenem s njim gde god hoćeš. Znači, samo gume, da prema, pošto mi zadnje nije nešto baš sjajna. Ali generalno i servisni intervali im se mnogo su im produžili servisni intervali. Nekad je bio na 7.500 km, pričamo o ovim adventurima, sad je na 15.000. Da, znači, to je... I pritom agregat je pouzdan, ja sam moj testirao do maksimalne granice. I u terenu, i točak, i ovo, i ono. Bukvalno, kao da su mi platili da ga uništim, ali nije mi pošlo za ruku za sad. Interesantno. Najvažnije pitanje danas. Da. Zašto ljudi govore da se KTM kvari? Da li je tvoje iskustvo tako? Znaš kako ide ova skraćenica? Ima ih više. Kajne 1000 meter, ali jedan drugačije. Kakav je to motor? Kvarljiv je to motor. E, opet, kakav je to motor? Kajne 1000 meter, ne može 1000 metara, dobro. E, šalu na stranu. Jedini kvar, ajde da kažemo zbiljniji, što sam imao, to je na drugom LC4 Enduro, što sam imao, gde mi je pukla glava na 50.000. Ali s obzirom šta sam uradio, dobro da je pukla samo glava na motoru. Jer ja te motor, bukvalno nisam štedeo. Sad čekam, samo se zagre i onda pun gas. Prednji, zadnji, šlajfovanje, driftovanje, teren skači, lomi, ne. Prethodni motor, moj 990 Adventure R, sad trenutno satu, mislim da je oko 120.000 km, radi kao sat. Znači, dinara ulaganja bukvalno nije bilo u motoru. Evo, sad je vreme da mu se zamene, recimo, prednji diskovi, zato što već na granici istrošenosti. Ne znam zašto ljudi misle to kvarljiv motor. Možda zato što su ljudi kupovali, ajde, žargonski, da se ne znam, neke lešine od motora kojima je duš izvađena na ovaj ili onaj način, nisu održavani, sve to naravno. I čovjek kad se zapusti, propada. Tako i motor. Ja sipam isključivo u njega ulje koje fabrika propiše, servisni interval je tu, kad je hladan, nema puno gasa, kada ga izgasira na autoputu, sačekam 2-3 minuta, se ravnomerno rashladi agregat i to, mislim, jednostavno traje.
Imao sam Japance i Japanci su dobri motori, ali ne mogu da budu da se mera sa njegovom pouzdanom, što se tiče, recimo, KTM. Iste snage, iste kubikaže, kažem, mada KTM je uvek jači. Klasa, da, da. Neka, klasa. Zašto je to tako uvreženo mišljenje da je to kvarljiv motor, ja ne znam. Možda ima neka serija motora koju sam ja zaobišao, koju nisam kupio. Ne znam što nisam hteo, nego nisam... Nije da, ruku, nije bio da, taj trenutak. Ali generalno stvarno je pouzdan motor, evo ja sad onako ruku na srce iskreno, stvarno sam jedan sledim na kraj sveta s njim. Zaista. Znači, toliko mi je uliva sigurnosti. Ono što je situacija vrlo česta jeste da se mehaničari žale da ljudi tako dođu sa motorom koji se non stop trokira ili nešto i kao... I to daju argument da se motor ne vozi adekvatno i da iz tog razloga zapravo on može čak i da crkne. Ako se vozi, tipa ne možeš ovaj motor da voziš na 2000 obrtaja, da mu tu menjaš brzine, tako. Jednostavno ne možeš. Verovatno i konzumacija nije kako treba. Ne znam. Ali definitivno ljudi danas svašta ono rade motoru, kupe ga pa sami sklapaju ovako, onako. Ja se iskreno tu ne bih puno mešala. Postoje ljudi koji se time bave manje više. Možda što ti kažeš je ko zna gde je taj motor i bio i tako dalje. Ali ja mislim da to može se kaže za svaki motor. Pa ne, naravno, samo za ovaj. Što ovaj motor i generalno, kad se voze niskim obrtima, nije da se guši, jednostavno ne može da radi. Ne može da radi. To je kao kad bi sad čovjek pretrčao 100 metara i onda da krene da diše na slamčicu. Ne može da diše, mora punim plućima da diše. E, tako je on. Jednostavno, to motoru prije i obrte. I taj motor traži obrte. To ljudi ne kapiraju. Samo ko je vozio te motore i te agregate, zna o čemu priča. Znači, taj motor nije predviđen tr. Nije predviđen. On je predviđen kad se zagreje pun gas i to je to. Jednostavno. No, pogotovo, da, ali bez... Zbog podmazivanja i zbog svega. E, pa tu to. Su veliki prečaci klipova, veliki su udarci na radilicu, znači na ležaj. I to sve vremenom, ako se, kako se zove, tako motor duže vreme vozi tim tempom, dolazi do nekog oštećenja, to je neminovno, jednostavno načinjeno. Nije predviđen za niske obrte. Imali su dosta dug period, kao i svi drugi motori, kad su se tražili i tako dalje, gde ti ono, voziš jedan cilindar i to ubija, udara, trese i tako dalje. I ljudi kao, zašto se ovako trese, 100% nešto nije okej. Okay. U fazonu kao, motor tako ne treba se čuje. Danas su, ja mislim, tehnologijom ono, maksimalno to sredili i dosta motor sad primećujem prašta. Ono, vozila sam sad 890, ovaj običan S. I on, njega i možeš onako sporije da voziš u smislu u nižim obrtajima, ali ovaj motor, mislim, KTM generalno kao takav nije napravljen, bar ja mislim da nije napravljen da ga voziš kao tr. Nije za penzionere. Sad ću ja se vratim na neku anegdotu iz 2003. Da kad sam kupio taj novi LC4. Taj motor je stvarno tresao. Da sam ja u jednom momentu došao kod drugara, rekao, nek radi malo tamo, da sam ga i razređio, nisam tih pre 1000 km. A to je neka blaga neizbrojica, mislim, ono, tipa, baš blaga. Ja ga parkiram, odem kod njega, posle 5 minuta motor je završio jedno 3-4 metra dalje. Ja znam, ko je pomerao motor. On se toliko trese, on polako išao u rikverc. Abnormalnu vibraciju imao, zašto imao malo tu vibraciju. To se svi žalimo tu, i stvarno je onako malo, dok se ne zavrne gas, dok se ne uđe u obrte na leru, to... Mene bukvalno... svrbi koža. A ja sam vidio 2 auta ispred sebe, koji je bio jedan, tako on može da mišli vidi šta mi je radio. A zato što je u taj probitni agregat imao mali balanser tag ili ti kontrabalans tag koji poništava vibracije radilice. Na 690 su to rešili drugačije. Stavili su teži, masivni kontrateg i elektronsko brizganje, dok je 640 imao karburator. Samim tim sofisticiranije radi motor zbog ubrizganja, nema karburator, nema rasipanje goriva, precizni i drastično su ga poboljšali. I vozne karakteristike i nema tog više... Kažem ti, meni je asocijacija da mi svrbi me koža. Jeste, sa vuda, mene kosa svrbe, ono što kaže. Skinem kacigu i češam se, šta je, nema vaške, valjda. Ja, ali dobro, ovo što si rekao, ja vidim 2 automobila. Da, automobila, pa onako što je rekao sam, i kako ugasim, ono, ali stvarno, pobegao mi motor 3 metra, gledam, gde ćeš? Da ima ozbiljnih vibracija, jeste. Da. Imala sam još par pitanja. Prvo, da li misliš da ovaj motor biraju specifični ljudi? Da li misliš da li možeš da im daš onako kad vidiš čovjeka kažeš e, ovaj čovjek je za KTM? Je li imaš to u glavi kao... Znaš kako, ne bih nikog da uredim, jer ja prvi spadam u tu kategoriju. KTM vozi određena ovako, grupacija ljudi. Oni koji malo onako su nebaždare, koji imaju ozbiljnu želju za brzinom, koji ne misle mnogo o sebi i koji jednostavno lifestyle.
lifestyle. Da, da. Nije, neko bi rekao, aj, kompleksaš ulazi ona. Ne, nisam kompleksaš. Jednostavno volim taj motor, zato što si kažem, naš BMW, ja kažem, dobro, aj sad, da ne pravimo komparaciju BMW, KTM-a, u redu je, rekao, ne, ja znam na šta će to da ispadne na kraju. Vidi, svakako nas nazivaju sektašima, i jedne i druge. Pa, mislim da, znaš kako, ja... Nama je sam, zabavnije. Gledaj, nikad mi neće biti jasno, a to obrati pažnju. A kad budeš vidjela nekog KTM Adventure u gradu, obrati pažnju da li ima kofere. Dok svaki BMW ima kofer, iako izašao samo do kafića. Znaš, to ti nešto govori o toj feli ljudi koja vozi, recimo, BMW Adventure. Svi su koferi, svi nešto su krcati opreme, a recimo, voze se uglavnom od kafića do kafića. Svaka čast ima i ljudi koji voze BMW-a po celom kontinentu. Naravno, skidam kapu. Naravno. Ali nikad nećeš vidjeti vozača KTM-a koji je kupio motor da stavio sve kofere, na krcu opremio njega u vrednosti od motora i kao idem do kafića da bi se ono, poziralo. Da, slažem se s tobom. Mislim da baš ono, specifične stvari tražiš kad... Naravno, znači. Ja mislim da mogu da dam profil ličnosti, ja mislim za svaki model motora. Da, kao i za vozače dači. Ne znam, to mi ima višak točkova, tu se ne mešamo. Ne, to ti je to, znaš, vozač Dače je specifičan, njega vidiš odmah i kad sedne u drugi auto, ovo je vozi Dače, kako znaš, vozi Dače. Vidi, ja mogu da prepoznam Pančevca u kružnom toku i to mi je ono samo u bilačka misija. Da, leviš migaca, skreće desno, pa da, znam, imao sam, ili u kružnom toku uđe o levo mesto desno, imao sam s Pančevcem, znaš, još on budne kao, znaš. Reci ti meni, kakav je KTM kao brend za tebe, u smislu, da li bi ti tu možda nešto ubacio? Pre svega pričam o Srbiji iz razloga što mislim da ljudi nisu dovoljno upoznati s ovim motorima. Da li možda misliš da bi trebalo da se pokrenu neke ture, avanture, da se naprave neke obuke off-road vožnje, da se pravi neka off-road vožnja, da ima ono, ne znam, više grupa gde će ljudi raditi. Da li misliš da bi se ljudi okupljali oko samog brenda da se nešto napravi? Pa, ajmo za početak ovako vidi, pošto sam ja dugo u tom motosvetu i... Prvo mora se iskoreniti jedno mišljenje da je KTM kvarni motor. Da bi ljudi pristali uopšte da pričaju. Ne znam iz kog razloga odakle je to poteklo da je to kvarni motor, ali ja nećem sad ulazim... Da ću možda istražim, želim da pitam sve ljude. Nećem ulazim, jer kažu naš čitac sam na forumu, popravljam, dobro, idi onda na forum i tamo rešaj problemi. Ti keyboard warriorsi, što ih ja zovem, znači ratnici za tastature, su najhrabri, najluđi, najpametniji, sve, a kad treba sedna motor, pa onda, šta ću sad? Ele, nije pojenta tome, trebalo bi da se organizuju neki skupovi, upoznavanje, naravno. Ne mora KTM da kupi neko ko isključivo voli KTM, ali jednostavno ako je, recimo, sad dolazi neki početnik sad, ruki, koji bi sad da kupi svoj prvi motor i koji bi da ne može da se odluči šta bi. Ali to ne bi samo KTM trebao da radi, to bi trebalo da radi i ostali motori, firme. Yamaha, Kawasaki, Suzuki, LaVer, da nije ni bitno. Svi bi oni trebali da organizuju neka skupljanja, probne vožnice, naravno, da se vidi. Jer ne mogu ja sad, kako je, evo, ja sad hoću kupiti neki motor, evo da kažem do 400 kubika. Ja ne mogu ako ne probam, vidim da li meni to leže, sedne, kakva je ergonomija, da li meni taj motor leži po karakteristikama vožnje, ciklistike, da li on lako upravlja, da li mi je zamara, da... To bi trebali svi, ali u principu, kad su počeli te enduro trke, taj sport se omasovio kod nas. Iz prostog razloga što je to nešto novo što je došlo u Srbiju, gde su najviše dominirali KTM-ovi, kako zove, pa onda je po neki Japanac i u zadnje vreme Husqvarna, tako to. I tu su ljudi imali prilike da probaju te enduro motore, gde su shvatili to nešto fenomen. E sad, ko je ljubitelj takvog stila vožnje i ko voli takve motore? Neko to kaže, ne bi se on mrtav, mislim, naravno, ukusi su različiti i o tome glupo raspravljati. Ali generalno bi to trebalo da se organizuje s vremena vreme neki, ajde da kažem, ono, neke prezentacije motora, da se vidi šta je novo od modela, da se probaju, da se odvede neki poligon. Ja ne kažem, to je malo onako problematično sve to organizovati, gde, kako, šta, kako, ali gde ima volje, tu ima i mogućnosti, tako da ono. Sjajno. Ja barem tako gledam sa svoje tačke gledišta. Ne kažem da sam u pravu, ali mislim... Iskreno ti kažem, meni je misija bukvalno da upoznam sve ljude koji vole KTM i da mi kažu zbog čega je to tako, jer ja sam zavolela stvarno. Nevažno je ko je uvoznik, niti bilo šta, pričam baš o filozofiji života. Da, sad pričamo isključivo o marketingu. Znači, isključivo to. I tako da ću se potruditi da nešto smislim u nekom narednom periodu, ali u svakom slučaju to je nebitna stvar. Da li je KTM bezbedan motor? Pa, svi motori su bezbedni. Ali su oni koji sede iza volana nebezbedni ili bezbedni.
Kako kaže, znaš, ta bomba je opasna. Kao kako kažeš bomba opasna? Ne, bomba uopšte nije opasna. Bomba neće sama da se aktivira. Ja. Ako je neka budala ne uzme, pa kao šta je, vidi osigurač. To je prijezak za ključe. I onda bum, je to problem. Zašto to govorim? Zato što sam u zadnje vreme, ne kažem, ja sam bio nenormalan kad sam bio mlađi i mislim i sad baš nešto nisam ono, malo se smirio, ali da. Pa ne, imao sam recimo te ispade, znam naš drug sale, Promajska ulica, ja vozim zadnju točku 100 na sat, mislim, što je apsolutno nenormalno s moje današnje tačke gledišta, ali pre... Ne, sam da to neko uslikao. Pa, bilo je. Pa, bilo je. ili da ja vozim na autoputu 120-130 i snimam sebe ovako kamerom na točku. Mislim, to je malo ovako nenormalno. Sad su ove tačke gledešta, a u tom momentu mi je to bilo šta, bre, to je, ja sam bajer. Ne, ja sam budal. Mislim, pričam otvrno. Ne savjetujem to nikom da radi, jer to je prvenstveno ugrožavanje svog i tuđeg života, što, mislim, ono, jednostavno. Ali čovjek mora da prođe neke stvari. Dostavno. Hvala, vrlo ste ljubazni. E, možeš posle svećice tamo na peglici mi pogledaš, molim te. Nešto mi trokira drugi cilindar, e. Tako da, stvar je samo... Glave. Upravo tako. Čovjeka koji sedi na motoru, on je bezbedan ili apsolutno nebezbedan. Znači, on potencijalni masovni ubica ili single, znači, on killer. Daj mi, molim te, onu tvoju savršenu rečenicu. Zašto ljudi likuju KTM? Zašto toliko kao... Ne, to, nikako. Pela, kiselo je grožđe. Što bi Lija rekla. Ma nemoj. Nije dostupno, znaš. Jer motor košta. Taj motor košta. E, sad, neko neće da prizna, neko skupi motor. Ali motor za te pare daje apsolutno sve što na njemu ugrađeno. Znači, ono, jednostavno... Preskup je brend za Srbiju, po meni. Za razliku od Japanaca. Jer su Japanci, mada vidim da su i sa njima skočile cenu, da, ali generalno, ono, neki bi ga rado imali, ali ne mogu, nažalost. Znači, ono, i onda lakše reći, ma, to je kao i kad vidiš savršenu devojku, nema šanse kroz nje, kod nje, i onda prilaziš, ali tu nešto odmijem, ma, vidi kakav obražan. I, naravno, obražena zato što je nisi smuo, tako da. A da si smuo, onda ne bi bilo obraženo. Ja, tako da, mislim, glupa komparacija, ali ajde, kažem. Nije glupa komparacija, što to je baš konkretno to što sam tela da te pitam. Dobro, ajde da ja mislim da sam, ako sam nešto propustila, kaži mi što bi ti rekao da smo sad prošli, da vraćat ćemo se x puta, verujem da će ljudima biti zanimljive priče. Ajde da pitam tebe, što je tebe privuklo na KTM-u? Teško pitanje, a? Teško pitanje. Tražila sam, ja sam prvo krenula sa idejom kao treba mi gradski motor da manje troši, znaš, vozila sam Ninju. Mnogo mi to brzo, nebezbedno, neokretno, ne mogu, ja nije za ulicu, nije mi samo tu, ajde, ako ćeš da je voziš na stazu, okej. I imala sam ideju da vozim adventure motor, ali sam majušna bila za enduro varijantu, nekako, ili, ne, ja sad znam da mogu da vozim i taj motor i bilo koji, vozila sam i ono, 890 Adventure R, on je povišen i tako dalje, više sedište od ovoga i težije. Ali to je tek kad prođeš neko i imaš neko iskustvo. On je dosta lagan i kad sam sela prvi put, sećam se Žex Promoto. Da. Čekaj, nemoj kupuješ ništa, car. Čekaj, nemoj da kupuješ ništa, kao naići će motor za tebe. I kao, ajde, šta će naiđe? Naišao je 2019. godište, ali 2020. u martu kod nas stigao. Ajde, ja ga merkam. Ako te ovo visoko mi čoveče, kad sam sela, kad sam ga provozala prvi put, po gradu, a da, posle 250 metara me na kružnom toku na autokomandi lik udari. Znači, nisam imala, kad sam ga kupila, znači nisam imala 250 metara na satu, lik me udari, htela sam da ga izvijem od batina, prvi jedini put u životu sam htela nekom da nemam. Izvini što je prekidam, je li klasično? Izvini, nisam te vidjela. Ne, čovjek je pobego. Pobego je, da, no osuđeni neki, ja pošto sam skretala u desno ka hramu Svetom Savi, spuštala sam ovako dole, kružni tok, idem desno. I postavim nogu iz razloga što sam toliko čekala ovaj motor i toliko sam želela taj motor, ja postavim svoju nogu. I on me lik udari i ja mu odvalim prednji branik i on se drži na neke dve žabice i udara i beži lik. Ja si išla na sred kružnog toka, gledam šta me udari i rekao, dobro, to je ono ko u patiku kad te udari. Hoću da ti kažem da nisam shvatala šta sam kupila, mislila sam kao praktično, je vozilo super iška. Cicko. Ali kad sam otišla prvi put, hvala Majo, znači što si me odvela da se provozam off-road, mi smo se izgubile negde.
I kad sam ja shvatila, ti ovim motorom možeš da god ti padne na pamet, i kad se izgubiš, još ti je zabavnije. I ako imaš još malo skila, ako naučiš nešto, još ti je zabavnije. Može i u krivinu. Ja dok, dok sam radila ono na kosmaju, znači u krivini ide sve. Ovaj motor, kad sam shvatila da ima sve što mi je potencijal, potrebno, da. Ja sam rekla, ok, još ga vozim. Ovaj motor je jedini motor koji sam ja vozila, ono, mislim da sam ga vozila ono 90% koliko su njegove mogućnosti, da ne kažem baš 100%, jer smatram da uvek motor može više nego bilo koji vozač, naravno, bar za malo. Ne postoji, apsolutno nijedan vozač koji će iskoristiti 100% mogućnosti motora. Ali, bukvalno dala sam mu dušu, dobila sam sve. Sve. Ja ne znam šta nisam, udobnost, putovanje, ne znam, naravno, sve veći agregat i bolje, sve su mu odradili bolje, bolje sedište i tako dalje, tako da kad budem kupovala veće, vjerojatno će to bude još veća avantura, pa ću naravno da se drznem da idem i vamo i tamo, s njim sam išla svuda, stvarno svuda. Prešla sam 22.000 km za godinu i po dana. Pa to je, to je ono što ja kažem. A da se vratim na priču kad ste se izgubili. Kad ste se vratili, bilo su, ej, sutra ćemo se izgubiti, pošto je bilo mnogo dobro. Ne, bilo je kao, okej, okay, dećemo za 2 sata, pošto sam ja tad pala, mi smo prevrnule taj motor. Ne znam kako Maja, car sela, pošto je više od mene, spustila ga nekako. Ja sam se tad tresla ovako, kao prvut, kao pao mi motor, posle 2000 km, šta radiš, Marijana? Pa to jeste fora, okej, okay, nov je. Ali ja sam ga kupila, se zabavljam, to je ideja. Ali mi sa drugim motorom te ne bi palo na pamet. Pola stvari koje sam radila s ovim motorom ne bi mi palo na pamet sa nekim drugim. Pa zato što ti pruža taj osjećaj sigurnosti, ali nije lažan osjećaj sigurnosti. Nije osjećaj lažan, da. Jel, najgore su ti ono, motori koji ti pruža nek, ili kola, isti džavno je bitno, kao lažan osjećaj sigurnosti, pa kad pređeš tu neku granicu, e onda shvatiš da baš i nije, znaš ono. Nisi bio na granici, nego si bio daleko iznad njega. Pa, da. Kao što me pitaju, jel, kad te im prašta greške? Pa, u nekim situacijama da, u nekim situacijama ne. Znaš, sve zavisi od okolnosti u kojima se nađeš, znaš. Ali, u principu, je prilično onako stabilan motor, čak i u nekim situacijama gde vidiš da će bude čupavo, izvučeš normalno ako imaš određeni nivo znanja, sposobnosti. I malo i sreće je nikako. Sreće je najbitniji faktor, da se mi ne lažemo tu. Bez sreće nema ničeg, tako da ono. I poslednje pitanje, zašto baš KTM za tebe? Šta on tebi znači? Pa gledaj, šta meni znači? Ja najviše volim kad sedem na motor da ne razmišljam da li će nigde me ostavi. A sad najiskreniji onako. A pritom da taj motor bude tomahavk. U prevodu projektil. I znaš, kad sam prvi put tog KTM-a u tom katalogu, te katalog i dan danas čuvam, kao podsjetnik. Da? Znaš, kad ga vidiš onako i vidiš u fazonu, ono, kad bi mogo da priča šta je, jesi mi je dostojan, znaš, ono, fazon, znaš. Znaš, pa ti onako malo, znaš, respekt, znaš. Zato što, kažem ti, odnos performansi u odnosu na druge motore, ista zapremina motora, ali snaga je neuporedivo veća. I Japanci su priznali, mislim, onako, nerado, da ne mogu da priraju KTM-u ni sa performansama, ni sa težinom. Imaju sve što je KTM, Alaser, Kurbla, sve, ali njihov motor teže 10 kg. Sad sam to htjela da kažem. Pročitala sam, Nigel mi je ukazao na to da su KTM-ovi motori, kad poredimo klase, da, u istim klasama su lakši, ono, tipa, ne znam, za nesnosnu cifru, ali stvarno, da, to nije zanemarljiva stvar, 10, 20, 30 kila više imaju svi ostali motori od KTM-a. Stvar je u tehnologiji i materijalima. Gde god su, recimo, na tom trkačkom motoru, je ih ceo malo, tom 350, ceo agregat, što se tiče bloka motora, dekova, sve je napravljeno ultralaganog magnezijuma. Materijal koji je skup, ali je ultralagan u odnosu na aluminiju. Cena, dobiješ, upravo to. Sve smo dobiješ odgovorili. Tehnološko čudo za određenu svotu novca, naravno, znaš. Ništa nije. Znaš, i Japanci su rekli, mi ne znamo kako oni to, ali eto, imaju lakši motor. Kao što, nažalost, je Maha priznala Rosiju, izvini što ne možete napraviti brži motor. Ali, to ti je što ti je. Da, izvoli pa se trkaj. Bilo vidit, da. Kad smo kod Yamahe, primećuješ kako su... Pratiš GP? Slabo, od kada je Rossi izašao više ne gledam, jednostavno. Nemam favorita. Otišlo je srce. Da, nemam favorita, ali ja sam ga gledao, ja sam navio sve godine za njega i nekako sam, ono, bukvalno i tugo i bio srećen kada on je srećen i kada je on raspoložen. Jednostavno, takav čovjek se više neće pojaviti u MotoGP u dogledno vreme, barem moje neko razmišljenje. Mogu svi da budu vozači, ali Rossi je Rossi.
Mislim, ono. Dobro, Rossi je, neće reći, MotoGP, neki legenda, neki živa legenda, neki... Pa ja mislim da je MotoGP opstao zahvaljujući Rossiju. Sad ćemo da vidimo šta će da bude u narednim godinama. Ja, vidjet ćemo. Tako da... Nego sam tela se osvrnem na KTM koji je upao u celu priču i zagrizli su debelo. Ono, da, i sad su našli mlade vozače koji su spremni da raste zajedno s njima i tu su se raširili u tom segmentu, baš mislim da će da budu... Pa znaš što je, recimo, zanimljivo sa KTM-om? Recimo, kad se pojavio 125 kubika, a prvih, recimo, slagača, 2-3 godine, tu se nešto on probijao, nešto se boruckao 10, 9, 8, nešto, i onda, recimo, prođe četvrta godina, paf, oni šampioni. I onda budu 2-3 godine šampioni. Pa onda uđe 250, isto to nešto muče, ba, da, da. Tras posle isto nekog vremenskog perioda šampiona. Tako je, verujem da će i ovoj kraljevskoj klasi, ja da kažem, nekad je bila kraljevska, sad je GP, mislim da će on i ove godine već da im ozbiljno pomrse konce. A sledeće, mislim da će biti apsolutna dominacija. Normalno, ako budu imali vozača, naravno, jer tu je jako bitan i vozač. Mada, s obzirom da ove nove generacije vozača koje stasavaju su onako prilično... nedefinisani ludaci kojima je i 350 na sat malo i vožnje na ramenu više, nekad je bilo na kolenu, pa je na laktu, sad je vidim na ramenu. Ima sad glavu spuštaju. Na kraju će biti desno u levoj krivini, da, ono, bit će, tako da, ništa nije isključeno, sve je moguće i ništa nije moguće. Baš sam dala prognozu, aj tako da kažem, bila skoro i svi kao, ma nema šanse, ma kate, ma baš su pre početak sezone imali neki problem. I jednom kao prva trka drugi, druga trka prvi. I ja ne znam šta će biti dalje. Mislim, dobro, svakako je ova godina neizvesna, Mark Marquez povređen itd. itd. Ali htela sam da se osvrnem da su se i tu proširili, mislim da će to da bude opasna priča. Ozbiljna su konkurencija sad svima postali. Ducati je ih tu onako, ajde, dva koraka ispred, ali vidim da stižu polako i Ducatija. Malo će te teže im ide ta agilnost. Pa ide ima... Tu se traže, znaš. Tu brzina im nikad nije manjkala, ali tu se traže. Leženje je problem zato što i dalje ne odustaju od Dwight Powera. To je problem. To im je glavna kočnica i njihov celosti ram. Taj celosti ram je dobar do određene granice, zato što trpi ta uvijanja, sve, ali nema na tim većim brzinama krutost koju bi trebalo da ima. To je problem. Goranče, hvala ti puno. Nemam na čemu. Ja verovatno imam još 500 pitanja, nego mi je bilo, ne znam, nije što glupo da držim papir, čoveče. Mogla sam stvarno... Mogla si. Ja i sledeći put ćemo da napravimo ono neku priču, možda ako ljudima padne na pamet, da bukvalno ono odradimo ili neki live ili da ne znam, smislit ćemo, nije ni važno. Meni je bilo zadovoljstvo, hvala ti puno. Hvala, takođe. Bila sam totalno opuštena s obzirom da mi je prvi put da vodim neki razgovor, kakav god, ne mogu da kažem ni da je emisija, niti bilo šta, bar za sada. Hvala ti puno, mislim da si bio apsolutno adekvatan za razgovor koji smo vodili i nadam se da se vidimo neki drugi put. Hvala na ukazanom poverenju, ja se nadam, ali ne znam baš da sam prava osoba, ja... Definitivno. Ništa, ljudi, gledali ste, a mi se vidimo u nekoj od narednih emisija. Hvala, ljubim vas. Ćao. Ćao.